Ajde. Baci. Jeben pust. Bre, odmah po svinje stranje napravi. Pa dobro, tu će pa ti poslije, pa ja ti 15. U dalu ti je bebe i znam da neće. Žive, ovdje ti sinu. Mirbe, pa ne sam ja tako reći da... Sad je, hajdemo. Ne, budalu ti je. Opet moju izvornu. Mam. Jus. Kuj, kurac mi. Moramo najčarati. Prvo. Dve i druga. Malo se te se zebe da gudaš. Ali bi ti htio. Pusti go da udari be. Pa jebe mi. Jao, brezu ti jebe. Mamuli, pa dokle ti ti? Evo, to je znanje. Kad treba u mrežicu da udari. Znanje? Pa ti nesi tirmira, pa zadnje nego. Jao. Da, ali kako ja naredim. Stili, ajde, stili kako naredim. Mora da okreće crveno. Da se ovdje neki slušam, mora crveno. Ma tu je vidim. Mam. Ti se zalete, to i te zajebe. To se crveno pače, mora da radi. Ja go okrećem. Kuj kurac be ovo. Ja se zaletim ko stigani konjaka da se kući. Ajde već. Ja, te si ti upa pući sad. Ludi si, sad te pobeci. Za kolicko promaši. Pa ti bi sve da pogađa. Pa ja kako... Obe, ovaj pa još bliže. A još sve bi ti htjela. Dobre, ba tak ide, to je tvoja igra. Pa tak ide gdje unutra cigen. Da će opet mi bolje sa crveno da ga. Ti me crno ne služi, ja meni. A? Zato što ja sam bicikl. Istino, to je pa mnogo oči. Taman je udarila dovoljno da te okidnu u prs. Ne mene, postav gaća sebi. Jeli? Koliko ti? 2-2. Koji uvrnu što se ne vrće. A kakve sjebujem čiste. A koje pa ja... Pa ja kuda koliko be ovdje stao pak uvrnu. Od ovdje uvrnu ovaj ovdje što. A vidjeli pa tvoj budala promaši, što ti ne promaši. To je meni. To je znam da ti moj drugar, da ti to neće da podući. Ja, bre. Ali ti uzvraćaš udarac. Mam. Ja sam drugar, neću da pogrešim da promašim, ali ti uzvraćaš udarac. Tebe, ajde. Sad ću ja uspati. A ti za što si tu? Ti trebaš ti da mi...
tvoj drugar, neće da te ne vidi. Sve ti je. Tako li on? Tako li? Da se mora vreće da ne. Sve bre, bre, zašto? Za malo ponerdu pošalj. Zašto se tako ide? Kaži kad može. Ja s takve blesavi mi ti ne možeš vrđiti kad bi ovako ti. Sve, ajde. Došli sam ja. Do febre. Do sad. Pričao sam majstor. Kako kad gubim? Majstor vodi. Kako kad gubim? A majstor sve. Aaaa! Za to sve jade i tačka paši tebe. Jel znaš? Ali ne kako su pio. Kad ja oče se pao. Hoćemo takve da se čerio. I me kaži, ma kaži me brate, kaži. Pa jedu ću promašima, drugu ću u što sve. Ti znaš, ja idu da sam, ali ja sam tvrdo glav. Ti da neći ti moj čovek. Ajde, ajde. Jarko ište, mora i ovdje. Beri sam ga. Koju promaši što se ne promašuje? Treba za to kad. Ja se najne nadam, u mami pomogu. Sredi, koji se crvire? Pa ja. Ja mislim da ne bi, ja sam se vjerovao. Da je on. Da ti, to je koliko? 4-3 za tebe. Nego. Da ti pak ne voliš to crveno da jaje. Evo. Ima ovoj crve si ga pao krenem, ali za sad ide do... Crvi vetar u dupe, sad. Ma ko je? Malo ako se omete. A ja i mene ometam. Viš kako sad vjerbaju. Eto. Ome tu. Ajde pa te. Ovaj pa do sad najbliže svima je srećan. Ovo je pa najgrup. Tako je? Tako je, da jedeš, to će ideš, ne? Kuga? Ama ne mora pržiš, uzmi slaninu malo ovako i na živo. Vištovara? Evo koja je krasavica, li ćeš? A? Aha. Pa može već ima čoveka za to. Pa dobro. Ali dobro, crvenu ćeš ako ne više. A treba ti i utovari nešto. Ne, ti tovari do žene da se radi. Pa znam ali ti... Tako je, molim li će ideš ostavio? A garatu da ti da utovarite prati. Kuće mi njihov broj, ako treba možda. Kome? Daj. Ti ga nemaš. Najbolji drugar ja od uradi. Ne, ba, nemam ona iz Svoge, slikane. Slikane kako ga devja. Gledaj. Ama čuti neka, stoji se neka. Kuj, ovo je li dvojka prvi? Ti. Je li on, tato? Ovaj prvi što je dvojka. Ovaj tu je nov broj. On stari ima, nego nov broj. On mi isto dvojka, kad je mi devet. Pa tebe li te zvaje, tatko? On traži moj broj telefona. Ajde, otidi. Ma ti si večera. Koga otkud da ti?
na knjige na pare, pa da zagadim malo. Jel takoj? Da ti primerujem na karti, pošto ovaj star ne koristi, ovaj je isto ime, sam da prepravim ovoj dvoji puno. Ne mu se mnogo razlikovati. Kao od prethodnih. A? Да не мислите, не проверите още брой беше викнут от тази. Интернет, да знаеш, че не е ако те 500 дойду, заради това ме пара от дека нас гаранти 10 пъти ще трябва перспектива. А як це позовемо? Да завариш овой бензу, дай? Колко е това? Да бе 5. Ali šta sve? А? Koji je rezultat? Pa ti serviraš Petri za šefa. Stani, ti si vodio? E pa onda je 4-4, ja sam osvojio Vigan. Ko je osvojio ovaj Gentilija? Kako možeš da ti osvojiš? Ti si? Pa ja sam serviran, je? Pa ne možeš da ti još teći izabrati. E pa onda još, onda je 4-3 za tebe. Pa 4-3 za mene ne možeš da kaži to osvojio. Ama šta će njemu da se uvali za pare, alav da bude? A, tvoj mi kurac mi se košća. Njemu pare ne treba, šta će? Da postane alav na pare. Pošto ne znamo koji je, ja ovo iznova serviram, pošto ne znamo koji je rezultat bija kad prekinu. Ovo je sad 15-15. Dobro. Nema problema, dole. Pa stani, niti znaš ti koliko je bilo u gemu koje vodija, niti ja. Najpošteno iznova. Opet ja okrećem, a znam da nema sreće što nosim. Lepo rekao ja 4-4, ti ne veruješ. Ili ti lepo reći. Ajde. Kad ti lepo reći, onda
Zastave za 100 kelu. Ti prekinem ja to ladim i ti iskoristi priliku. A ta masa posle odiže ko to treba. A Goranu do 5 tega. O! A pa je. A i već je usra, a ono i nemoguće uvrno. Zreo se rep čisti, promaš, Ti odmah, promašaj u odmah sere. koje ću stranu. Evo, vidi koje ja znam do sere. Majke, vidi. Ma dobro, ona je imala i po u stranu bila. Ne u stranu, samo ova koja sam, a vidi te. On se pa čudi isto tako. Evo koje ću pa u sere. Ali dobro, to si ti tu. Jeli? Ne bre! Ne se deti, ne? Ne znam to ovaj sad. Ovdje. Pa mamu ti bre, mami mu jebe bre. Zašto? Tu vidi ga neće. Vojde bre? A to je. Tako si mi lepo da već, ali to voj. Pa prešla je, to je bitno. Lele, samo da go piti. Lele. Jesi vidio znanje? I to iz kakvu poziciju i to, a iz kakvo promašuje to. To ne može bude. I ti i ja do ulicu pričam. Ovoj čistu poziciju si promašio. A ono je od onda ga osvoji i ne moga guverne. Pa ti sad, ajde. I ti neki takoj kad sve, obojica spravimo stranu. Nec. To je sve. Pečet. Bre, gumnjare, jedan bre, gumnjare. Ovo samo da se mi bi, desi. Ovo ima, ovo je pa, nigdje ga nema ovo sve da ja. Zašto mi je to trebalo sada? Evo vi. Idemo do 7 se. Kad neće tako, nećeš li mi on? Sad će, hoćeš ti pisice, nećeš mi on, sad će. Pa neću ja po tvoju želju, tak ja puta, pa znam ja kad sam, ja znam kad da, a sad će do ovdje. Sad će. Opet peket. Da si morate okreći. Ovo je prvi break u setu. Zato ću sad tvoj dođe. Tu je neki da promaš. Zašto bre, zašto mi se kasiš gore? Zašto, ajde? Sad idemo na taj break. Bati taj bre. Oj, ti jednu, ja dve pa. Aha, dobro. Aj, deci taj break. To i ni ja, zato jer
Jedna tu i možete zajebi, idemo do 7. Te vidi. Za to ga ja mrtv. Ti vi se stiđe mrtv. Evo, izvedi sad ko tu terenu. Sad ti, a? Ne, ali sad ti dve. Treći. Ovo mi treći ko tu. Tu si ni A na sad te prst posluži. A što si ni namestimo da ću ja lepo nego... A, tako li su? I počinjemo s tim tako. Ne bacam, ti to hoće. Ti tu nisu sad, ti nateram da ga tu. To je sad, tako ću biti. To je duplo. Sad je za tebe to. Pališ sve put. Jesi zašto? 4-1 si vodio, 7-4 si izgubio. Ne, 7-2. Koliko sam izgubio? Pa 7-4 u taj break. 7-5, ne 7-5. 7-4 na taj break.